Poštovani ministre Đorđeviću, poštovani čelnici ovog lepog malog grada u Srbiji, meni je zaista velika čast što sam ovde u ime Ministarstva kulture i informisanja, ali ujedno i obaveza. Ja imam dve obaveze što sam danas ovde i što mi je zaista čast. Obaveza je pre svega što sam sa Zlatom bio veliki prijatelj s jedne strane, a s druge strane sa njenom porodicom sam takođe veliki prijatelj bio i ostao u odnosima koji bi svako od nas poželio. Mnogo govoriti, ja bih pozvao gospodina Miroslava, koji je direktor Doma za turizam, kulturu i sport, da vam da još nekoliko podataka, jer jedna lepa slika, Peđa, daj mi tu sliku, koja je bila do malopre u porodičnoj kući Petković u Radetovoj broj 3, će od večeras da se preseli u dom, tu u blizini, a Miroslav će da vam objasni.